Pevačica Shakira pohvalila se da se tokom dana provedenih u izolaciji posvetila obrazovanju. Shakira je završila kurs drevne filozofije na čuvenom univerzitetu Pensilvanije. Ovo je izazvalo oduševljenje njenih obožavalaca koji su joj uputili brojne čestitke. Sada sam diplomirala na četvoronedeljnom kursu drevne filozofije na univerzitetu Pensilvanije. Znam, moji hobiji su veoma nepraktični, ali sam iskoristila mnogo sati dok su deca spavala. Hvala Platonu i prethodnicima za svu zabavu proteklih mjesec dana, napisala Shakira na društvenim mrežama, pokazavši diplomu.